Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče. Večeras u emisiji Agape tema je greh i pokajanje. Dakle, pokušat ćemo da objasnimo šta je to greh, šta su to smrtni gresi, šta je to hula na Duha Svetoga koji je jedini greh koji nije oprostiv, kako kaže Evanđelje. Pričat ćemo normalno i o pokajanju, pokušat ćemo sve te stvari da definišemo, iako već unapred znamo da je to gotovo i nemoguće uraditi. Večerašnji naši gosti su Vladika Jegarski Porfirije. Dobroveče, dobrodošli, blagoslovite. Dobroveče. I gost domaćin, akademik Vladeta Jerotić. Dobroveče, dobrodošli. Poštovani gledalci, vi učestvujete takođe u ovoj emisiji i imat ćete priliku da postavite pitanje našim gostima na 206 9128 i mi ćemo vas pred kraj emisije i uključiti. Pošto se na početku ove teme nameće i ta definicija greha, jednog od ključnih pojmova u teologiji, ajde na početku da čujemo glas naroda, dakle, šta on misli o tome, šta je to greh? Šta je za vas greh? Greh? Uraditi nekom ono što ne bi volao sebi da ti neko uradi. Pa to je nešto što nije moralno. U skladu sa Božim zakonom. Pa prevariti supruga. A za vas? Prevariti suprugu. Možda laž. Pre svega. Naprimer, krasti, varati nekoga, prepisivati možda u školi. Pa ne znam, nešto što ne sme iz nekih religijskih razloga da se učini, nešto što, ne znam, nešto što je zabranjeno. Sve što naš kodi nešto drugom, recimo, u nekom drugom, recimo. Sve ostalo je okej. Okay. Pitate matoru čoveka šta je greh, više i ne znam za takve stvari. Svaki čovjek to treba da otkrije za sebe. Greh? Ne postoji greh, pa je ukinut. Eto, čovjek treba da bude pobožan, da veruje nešto u Boga, da ne prevari, da ne ubije, da eto tako. Trećina mog dana. Tako nešto. Evo, čuli smo Beograđane šta misle šta je to greh, a evo ja isto pitanje postavljam i prosveštenstvu Vladici Porfiriju. Moram da primetim da odgovor na pitanje šta je greh, čini mi se, kada govorim s aspekta hrišćanskog učenja, s aspekta Evanđelja, više odgovara večeras ovo sve što smo čuli od naših sugrađana, kao da je bliže iskustvo poimanja hrišćanskog greha nego kad smo u prethodnim emisijama govorili o strastima, uopšte i o samom pojmu strasti. Sve ovo što smo čuli na neki način odgovara pojmu greha, ali da bismo uopšte mi razumeli šta je to greh, greh doživljamo kao izvesno stanje u odnosu na nekoga. U Evanđelju, u hrišćanstvu, mi greh doživljavamo u odnosu na Boga, u odnosu na bližnjeg, u odnosu na prirodu, pa i u odnosu na samoga sebe. Međutim, kada se o grehu govori, često postoje delimično pogrešna ili potpuno pogrešna shvatanja, pa se onda greh doživljava u jednom pravničkom, juridičkom kontekstu kao svojevrsni prestup ili ogrešenje o nekakva pravila koja nam se spolja nameću, a koja nemaju nekakve suštinske veze sa nama, sa našim životom. Ili pak greh u boljem slučaju doživljavamo kao i svojevrsnu moralnu, moralističku kategoriju u smislu da kršimo nekakva pravila po kojima treba da živimo, a pravila koja su sama po sebi dobra i najčešće je onda greh prestup tih moralnih kodeksa koji nam se takođe
nekako spolja nameću. Međutim, greh je nešto što se tiče same suštine čovekovog postojanja i tiče se suštinskog zdravlja čovekove prirode, a da bismo razumeli šta je to greh, moramo najpre da, kako vi kažete, definišemo Boga, ako je uopšte moguće upotrebiti samu reč definicije u odnosu na Boga, budući da je definicija nešto što je definisano, što ima svoje granice, što ima svoje okvire. Bog je apsolut, Bog je izvan svih granica, izvan vremena i prostora. Ali u svakom slučaju o Bogu možemo da kažemo, to nam svedoči Evanđelje, da je Bog po svojoj prirodi ljubav, i to apsolutna ljubav po sebi i u odnosu na svet i u odnosu na čoveka u tom smislu. Tako da ako je Bog ljubav, onda moramo prihvatiti činjenicu ili istinu da sve ono što Bog u odnosu na nas čini, čini iz ljubavi i po ljubavi i sve je prožeto ljubavlju. Tako da ako nam se ponekad čini da Bog nije pravedan u odnosu na nas, ili nam se čini da je Bog možda grub ili da je strog u odnosu na nas, ili u svakom slučaju ako imam utisak da ono što Bog ponekad u odnosu na nas čini nije korektno, nije u skladu sa onim što bismo hteli da jeste Bog, ako pođemo od činjenice da je Bog ljubav, nećemo biti dakle u pravu. Sve što Bog u odnosu na nas čini, sve što nam daje, sve što nam govori, sve što nam pruža, uvek je isključivo izraz njegove ljubavi i u skladu je sa onim što je za nas dobro. Čak ajde da kažem utilitarno govoreći, u skladu je sa onim što je za nas korisno. Tako da Bog kao ljubav postavlja i zakon, zapovesti Božije. On se projavljuje kroz zapovesti Božije. Kako kažu sveti oci, sam Bog je skriven u zapovestima Božije. Međutim, mi zapovesti Božije i zakon koji nam Bog daje na prvu loptu, na prvi pogled, često doživljavamo kao svojevrsna ograničenja. Uostalom, i formulacija zapovesti koje nam se daju u Starom Zavetu jeste ipak formulacija nekakvih ograničenja, ograničenja slobode ljudske, slobode kao ponašanja u skladu sa onim što mi hoćemo. Pa onda Bog, recimo, kaže ne ubij, ne ukradi, ne svjedoči lažno i tako dalje i tako dalje. Ako spolja posmatramo zapovesti, nama se čini da nas Bog ograničava. Međutim, ako znamo da je Bog ljubav i da On hoće nama dobro, onda On zapovesti te nama postavlja kao svojevrsne putokaze. To jest, On nam govori šta mi to treba da činimo da bismo živjeli u skladu sa onim što je cilj našeg postojanja, u skladu sa onim što je u suštini i naše naznačenje. Znači, ako Bog kaže ne ukradi, On ne ograničava našu slobodu. To jest, ne ograničava prirodu našega bića, nego samo hoće da kaže ako hoćeš da dostigneš do cilja svoga života, do cilja svoga postojanja, ti onda nemoj ukrasti. I razume se, po tom primjeru možemo da govorimo o svim zapovestima Božjim. Pa onda bismo mogli da kažemo rečima apostola Pavla da su zapovesti Božje, to jest zakon koji nam Bog postavlja, pedagog za Hrista, to jest pedagog za susret neposredni i susret u ljubavi sa Hristom koji je i cilj našega života. Pa onda idući ka tom putu mi možda imamo ponekad dilemu da li da učinimo jedno ili drugo. To jest, idući ka cilju našeg postojanja, dvomimo se, na primjer, ponekad da li da nekoga osudimo, da li da nekoga kaznimo, da li da ukrademo nešto od nekoga i razume se često ta svoja razmišljanja pravdamo različitim argumentima. Međutim, Bog nas podsjeća i postavlja svojevrsni putokaz, svojevrsni znak, smernicu. Kaže, nemoj, ako ukradeš ili ako osudiš bližnjega ili ako ubiješ nekoga, ti onda nećeš stići do cilja ka kojem si se usmerio, to jest nećeš stići do zajednice sa Bogom. Tako da ovde već vidimo da s jedne strane zapovesti nas usmeravaju da idemo ispravnim putem,
A s druge strane, oglušenje u zapovesti Božije jeste zapravo skretanje od puta koji nas vodi ka cilju ka kojem smo se uputili. I u tom smislu imamo cilj s jedne strane, imamo zapovest koja nas vodi tom cilju i imamo mogućnost da skrenemo sa puta. Suština zapravo greha jeste promašaj cilja, skretanje sa puta koji nas vodi ka cilju i u tom smislu greh jeste pogrešan hod, pogrešan način života, pogrešan način postojanja. Pritom, Bog ostaje i dalje prepun ljubavi u odnosu na nas. On naprosto, neprestano raširenih ruku, očekuje da se vratimo njemu, očekuje nas da mu dođemo u susret, a mi, skrenuši sa puta, lišavamo sebe radosti susreta i radosti ljubavi. Ovaj model može da se prenese i na naše odnose sa bližnjima, sa drugim ljudima, ali i na naše odnose sa prirodom, pa i na odnos unutar samoga sebe između duhovnog i telesnog principa postojanja. Hvala, doktor Erotiću. Isto pitanje. Složeno pitanje. Da li ga još neko postavlja uopšte na medijima? Ne samo kod nas, nego i u Evropi. Prvo tako da krenemo. Da o grehu se ne govori više ili vrlo malo, retko. Ali da malo kažemo o anketi. Zanimljivo, mladi ljudi su rekli više manje ono što i hrišćanska crkva ili hrišćanstvo uči. Stariji su izbjegavali, ono je bilo jedno malo ironično, da nema greha, nije bilo sigurno da li on to tako ismeva malo sve zajedno koji kažu da nema greha ili on tako misli. Ali zanimljivo, suprotno se moglo očekivati, je li da stariji govore o grehu, ali stariji ne govore o grehu jer se toliko nagomilalo greho, verovatno da je najbolje negirati postojanje greha. Međutim, negira se postojanje greha sve više i psihološki časopisi danas, sociološki, pa i teološki u Evropi, koliko mogu da pratim, vrlo malo govore na temu greh, krivica, kajanje. Ajte da povežemo odmah to. To ste vi spremali verovatno i dalje za pitanja. Mislim da je to trojstvo, nije sveto trojstvo, postoji samo jedno sveto trojstvo, ali unutar tog svetog trojstva postoji ovo trojstvo. Greh, krivica, kajanje. Prvo, zanimljivo bi bilo znati šta je o grehu govoreno u sumersko, vavilonsko doba, grčko doba, rimsko doba. Da li je to nešto što je judeo-hrišćanska religija izmislila, nametnula ljudima da govore o grehu? Kako je Indija, stara Indija naravno, govorila o grehu? Ja mislim da je govorila, jer je nemoguće da čovek nije u sebi doživljavao neku krivicu. Ta krivica koja se doživljavala kao prirodna kod svakog čoveka u svakoj civilizaciji i prošlih vremena mogla se različito nazivati. Jeste malo u judeo-hrišćanskoj religiji to sad naglašeno, to što je uvek postojalo, to ipak ostajem pri tome, a to je sad nazvano greh. I sad možemo govoriti o prvorodnom grehu, kako je došlo do prvorodnog greha, kako ga interpretira pravoslavna, rimokatolička, protestantska crkva, šta misle o grehu ateisti. Zanimljivo bi bilo da li ateisti kažu koji greh nema greha, ne postoji tako nešto. Ne mislim da bi inteligentni ateisti mogli tako reći, mogli bi ih dovesti u neku zabunu, ali bilo bi zanimljivo i njih pitati šta misle o grehu. Jednom reči, greh je nešto što, to je Vladika lepo rekao, ili ga doživljavaš kao nešto spoljašnje ili unutrašnje, to je bitno. Dok god greh doživljavamo kao nešto spoljašnje, jer su nam tako rekli, kad smo bili mali, pa od roditelja smo čuli šta je greh, ali nisu sami možda pokazivali svojim ponašanjem šta je greh ili šta nije greh.
ali su govorili, dobro je i govoriti je nešto, pa onda veronauka, ako se učila veronauka, to je sve spoljašnje i to je zakon, da bome, apostol Pavle nezaboravni govori o zakonu i blagodati. Pa kaže čak, ako ostanemo pri zakonu, Hristos je uzalud umro, u poslanici Galatima, mislim. Zamislite to. Ali da ostanemo pri zakonu, već je velika stvar, jer ćemo onda da se držimo nekog morala. I sad opet to isto, spoljašnji i unutrašnji moral, spoljašnje poimanje greha i unutrašnje poimanje. Kada počnemo iznutra da doživljavamo nešto što činimo kao greh, to je početak onda i istinskog pojma krivice, a onda i početak kajanja. Evo, doktor Jerotić je pomenuo taj praroditeljski greh. Dakle, znamo da se prvi put u Bibliji pominje taj pojam kada su Adam i Eva sagrešili uzevši plod sa drveta poznanja zla i dobra. Međutim, mnoge ljude buni to kako je moguće da se mi samim rođenjem rađamo grešni. Zbog čega smo grešni samim rođenjem? Razume se, ovde je sada reč o dve vrste greha. Naime, kroz prvozdane ljude mi nasleđujemo platu za njihovo pogrešno opredeljenje. Greh se doživljava, dakle, kao prekid ispravnog, zdravog, autentičnog odnosa između Boga i čoveka. I Adam je izabrao pogrešan odnos sa Bogom i to je naprosto nešto što je zarazilo njegovu prirodu, to je ljudsku prirodu i to dobijamo svi u nasleđe. Plata za Adamov greh je smrt, biološka smrt. Ali nezavisno od toga, mi sada imamo, kako je profesor rekao, Hrista, koji ono što je u Adamu narušeno sada vaspostavlja i pruža mogućnost svakom čoveku da ušavši u organsku zajednicu sa Hristom, to jest u crkvu, njegovu prevaziđe smrt kroz Hristovo vaskrsenje i učešćem u Hristovom vaskrsenju i sam da vaskrsava. Ali svako i dalje ima dar slobode da u odnosu na Boga i na ličnom planu, kao i u odnosu na bližnjeg, kao što sam rekao, živi u skladu sa onim što jeste autentičan i pravi, zdrav odnos. Dakle, greh, još jedan put da podvučem, se definiše kao pogrešan odnos između Boga i čoveka, između čoveka i čoveka i uvek uključuje drugoga. I to je nešto što svako od nas ima naprosto kao zadatak. Ili postaje ličnost kroz autentičan odnos, ili postvaruje sebe, postaje predmet, postaje stvar, odnoseći se i prema drugom kao predmetu. Odgovorite i vi. To je isto pitanje, da, praroditeljski greh. Moralo je da se formuliše to što je čovek od uvek osjećao da nešto nije u redu s njim. Kako živi, ne živi dobro, umire. Moralo je da se jedan puta formuliše to i tad je formulisano od judeo-hrišćanske religije kao praroditeljski greh. Mene uvek zanimala jako ta uporedna religija, jel da, mada je malo znam. Treba videti kako su, nisu govorili o grehu ovako kako govori naša religija, ali o grehu se znalo, malo pre sam to rekao. Kako je to izgledalo kod starih Vavilonaca u Indiji, u Kini, kako su to? Ovo je sad za nas aksiom, ali priča o Adamu i Evi, jedna veličanstvena metafora, još više simbolika, to se nije moglo tako odigravati, ipak nećemo ići toliko daleko, ali i jabuka, i Eva, i zmija, zmija je naročito zanimljiva, jer je to Lucifer, jel da? Lucifer koji se pretvori u zmiju, ali u hrišćanstvu je zmija, htonsko božanstvo postalo
koje nije u politeističkim religijama takvo bilo. Naprotiv, zmija je bila vrlo slavljena kao božanstvo, a ne zaboravimo da Isus Hristos kaže budite mudri kao zmije i bezazeni kao golubovi. Dobro, i knjigu sam jedno objavio sa tim naslovom i to je naravno jako duboko što je tako upravo rečeno. Zmija je Lucifer. Lucifer je pali anđeo. Tu počinje. Nije čovek prvi sagrešio. Lucifer je prvi sagrešio. Pa je povuko za sobom čoveka da i on greši. I to je ta veličanstvena luča mikrokozma koju ne mogu nikada da se nahvalim i uvek kad je čitam ponovo uvek nađem nešto. Njegoševa ta ideja. Lucifer povlači za sobom i Adama ili čoveka koji se negde na pola puta kaje što to ide i povlači se, jel da? Ne ide više. E sad Bog stvara onda zemlju, tek onda stvara zemlju. Neka vrsta ipak i kazne, zemlja i smrt, u isto vreme i obećanje. Mesija je u svim narodima sveta bio očekivan. Davno umrli naš profesor Josić ima upravo to. Kakva ideja bila Mesije u svim narodima sveta? Naravno, u jevrejskom narodu je najviše čuvana, negovana i Hristos se pojavio u jevrejskom narodu. I to je onda razrešenje greha sa Isusom Hristom i razrešenje greha. Grešimo i dalje, imamo 7 smrtnih grehova, ali nam je dat put, to je sad bitno, da nam je dat put kako da se od toga greha oslobodimo. Da, evo sad me zanima da pređemo na jednu drugu temu, dakle, o odnosu Boga i čoveka kao grešnog bića. Dakle, da li Bog kažnjava čoveka za njegove grehe? Prvo ćemo čuti Vox Populi, a posle i odgovor Vladike Porfirije. Bog kažnjava ljude za njihove grehe? Pa, neko ih kažnjava, u svakom slučaju budu kažnjeni sad. Ko je zaslužen za to, ja ne znam. Mislim da postoji neka sila koja u životu sigurno Bog ili kažnjava ili nagrađuje. Da, kazni ih. Kad tad neka kazna stigne čoveka? Mislim da ljudi odgovaraju i da su sami krivi za ono što se dešava njima i ljudima oko njih. Mi verujemo da kažnjava. Želimo da verujemo u to. Pa ne znam, nešto slabo verujem u Boga. Apsolutno. Nisam sigurno, ne znam šta je greh. Pa i ja ipak mislim da na neki način se sve to vrati čoveku. Znači, ima nešto što to reguliše. Verovatno da kažnjava. A ako postoji pravda, onda da. Evo i pre nego što čujemo odgovor Vladike Porfirija, da podsjetimo da je broj telefona 206-9128 na koji možete pozvati i postaviti pitanje našim gostima. Vladiko, da li se slažete sa našim sugrađanima? Pa sa nekima sam saglasan, a sa nekima nisam ili delimično jesam. Naime, iz ovoga što smo čuli, a u svetlosti i kontekstu onoga što sam ja govorio na početku emisije o našem Bogu kao Bogu ljubavi, vidi se da mnogi od naših sugrađana ne osjećaju Boga kao ljubav. Razume se, i ja ovo kad kažem da Bog jeste ljubav, to je naprosto izraz moje vere, izraz Evanđelja, ali verovatno i u svom životu i možda u toku jednoga dana često mi se dešava da ponekad imam utisak da je Bog i mene kaznio ili čak poželim da kazni nekog drugoga. Ponekad se, razume se, i plašim, a dešava se, hvala Bogu, da doživim ponekad zaista Božju ljubav, da nekakav dar dobijem, a da ne samo nisam zaslužio, nego da je to prosto šok i za mene samog. Tako da, Evanđelje jasno kaže i iskustvo crkve i naša vera da je Bog ljubav, ali svi mi se nekako krećemo tom lestvicom u odnosu na Boga, gde ponekad se plašimo Boga, ponekad činimo nešto očekujući da ćemo dobiti nekakvu nagradu, to je da će nam Bog platiti, da će uzvratiti na naš napor, a ponekad se ophodimo i mi, hvala Bogu, prema Bogu, tako što činimo iz ljubavi prema njemu sve što možemo. Možda je to retko, ali ipak dešava se da
iz ljubavi prema njemu činimo nešto, čak i onda kada ne dobijamo adekvatan odgovor u odnosu na to što je uloženo. Ali bilo kako bilo, već kroz iskustvo crkve da je Bog ljubav i kroz činjenicu da je Bog postavio zapovesti ne kao otežavajuće okolnosti, kao nekakve stege, nego kao pomoćna sredstva mi u našem životu, mi naprosto možemo, makar teoretski, da kažemo da Bog ni u kom slučaju nije nekakav policajac ili neko ko je na svojim dalekim hladnim božanskim visinama i sada iza svakog ugla vreba nekakvu našu pogrešku da bi nam uzvratio na osnovu autonomne, sterilne pravde i svoje pravičnosti tako što će nas kažnjavati. Nema on ni mikroskop, ni palicu, ni lupu, nego je ljubav iznad svake ljubavi i neko ko je nama najbliski, bliskiji od nas samih. Ali bila je i izjava jednog mladića koji kaže da mi sami sebe kažnjavamo. Razume se, govorimo i o osjećanju krivice, o krivici, o kazni. To su sve ipak pojmovi koje bi trebalo objasniti kada govorimo iskustvom pravoslavne crkve ili iskustvom hrišćanstva. Dakle, Bog ne kažnjava, ali budući da greh jeste skretanje sa puta koji nas vodi u prostor ljubavi Božije, u prostor blagodati Božije, skretanje sa puta na put koji nas vodi u osjećanje samoće, u osjećanje bogotuđenosti, u osjećanje tuge i očaja, zapravo jeste stanje lišavanja sebe radosti prisustva Božijeg. Tako da mi, s obzirom da jedino kad osjećamo lepotu i radost i mir, osjećamo i smisao svoga postojanja, kad ne osjećamo lepotu, radost i mir ili kada ne osjećamo makar iza nekog iskušenja tračak svetlosti koje nam dolazi, mi zapravo osjećamo svojevrsni pakao, predukus pakla. I u tom smislu mogli bismo da kažemo, ako govorimo jezikom prava, da mi sami sebe kažnjavamo, a bolje reći sami sebe lišavamo radosti, prisustva ljubavi. A na kraju krajeva i kada se ogrešimo o prijatelja ili kada se ogrešimo o oca ili o supružnici jedno o drugo. A istovremeno znamo da nas naš prijatelj ili suprug ili brat ili sestra vole. Mi osjećamo u najmanju ruku tugu. To jest ne osjećamo radost. Lišili smo sami sebe radosti, nezavisno od toga kako se naš prijatelj ili suprug ili brat ili sestra prema nama ophode. Dakle, greh kao takav sam po sebi nosi, ajde da kažemo kaznu, sam po sebi nosi osjećanje mučnine, osjećanje svojevrsnog mraka i tuge i zaista osjećanje autentičnog predukusa pakla. Dakle, Bog ne kažnjava. Čak i kada čini nešto što je možda na neki način grubo u odnosu na čoveka, kada nas dovede u poziciju da nam je teško, to može biti samo pedagoška mera, mogućnost da se mi ispravimo, da dođemo do samospoznaje i da opet zavapimo Bogu, da se okrenemo ka njemu, da stanemo na put pokajanja. Dakle, i u tom slučaju on čini na osnovu svoje ljubavi, ne da bi nas mučio, ne da bi nas kaznio, nego poznavajući i naš početak i kraj i šta nam treba i prošlost i sadašnjost i budućnost, čini sve da u nama probudi osjećanje nostalgije za njim i osjećanje potrebe za Bogom i osjećanje potrebe za bližnjim kroz Boga. Doktor Jerotiću, da li su te stvari o kojima Vladika priča, možda bolest, neke nesreće koje nam se dešavaju, koje ljudi shvataju kao kaznu Božiju, a u stvari je poziv na promenu? Prvo,
kao da su greh i kazna neke arhetipske vrednosti. Bog ne kažnjava, ali Bog je apsolutna ljubav, a ipak dodaje mi pravda. Tako da ovim odgovorima imate ponešto potreba, arhetipska potreba kod čoveka za pravdom. Ne pravdom zemaljskom, baš pravdom jednom iznad zemaljske, nebeskom pravdom. A potreba za kažnjavanjem i nagrađivanjem je toliko jaka u čoveku. I sad opet, zato se vraćam na arhetip. Ili je to arhetipsko, ili je to stečeno. Kako stečeno? Freud kaže kroz hiljade godina stečeno, introjektovane zabrane s polja. Pa je onda postala zabrana iznutra. Ali kod mnogih to nije postala zabrana iznutra, jer im još uvek treba zabrana s polja. Ali početak nagrađivanja i kažnjavanja je u detinjstvu. I odlična knjiga Milice Novković, Porodični bukvar, bavi se upravo tim pitanjem. Tu počinje mnogo šta. Ali namerno govorim, ima jednu dublju pozadinu to sve. Deca imaju antropomorfnu predstavu o Bogu, to smo mnogo puta rekli, i roditelji kažnjavaju i nagrađuju. Ali kako to čine? Da li čine s ljubavlju ili ne čine s ljubavlju? Ako nema dovoljno ljubavi, a nikad nema dovoljno ljubavi, onda je to kažnjavanje i nagrađivanje u najboljem slučaju reči zakonsko, ali još i pagansko, baš tako. Pagansko, zakonsko, novozavetno. Tako možemo podeliti odnos roditelja prema kažnjavanju i nagrađivanju, ali ne možeš bez toga. Ali onda, ako si kažnjavan kad si rđav bio, a nagrađivan kad si dobar bio, a pojam dobro i rđav su relativni pojmovi ipak, jer za jedne roditelje jedno, a za druge drugo, onda celog života će takav čovek kad odraste imati potrebu da se baš ne ulaguje Bogu, ali da čini nešto dobro, da bi bio nagrađen, svakako čeka nagradu. Nema nagrade. Nagrada je ta radost iznutra koju doživljavamo. To je jedina prava nagrada. A ako smo rđavo činili i preovlađivalo kažnjavanje, ne može drugčije biti. Nego ili nema Boga, e to je ono, to je neko i rekao, pazite, ako nema kazne, i ako niko ne kažnjava, nego kažnjava samo čovek na relativan način, razumem se, kažnjavaju na jedan način kod Sumera, na drugi način kod Grka, na treći kod Hrišćana, četvrti u Kini, na razne načini kažnjavanja, ipak su različiti načini bili kažnjavanja, dakle ne kažnjava Bog, nego kažnjava čovek, a šta je čovek? Ništa, nikakav nije čovek, onda nema Boga, onda zaključujem da nema Boga. Ako ima Boga, on kažnjava. Ako nema Boga, ako nema kazne, nema ni Boga. Onda fino, onda ni za mene nema kazne. Pošto nema Boga, nema ko da me kažnjava. A neću dozvoliti da me čovek kažnjava. I ja sam čovek. Po čemu je on bolji od mene da me kažnjava? Evo to je današnjica. Govorim baš o današnjem vremenu. Ako mi dozvolite, ja bi se nadovezao sa jednom pričom, zapravo odgovorom jednog sveštenika kad sam ga pitao da li Bog kažnjava, on mi je rekao, naravno da ne kažnjava, to bi bilo isto kao kada bi ja vama rekao, nemojte ići ovom ulicom, ima leda, pašćete. I vi odete ipak tom ulicom, okliznete se i padnete i dođete kod mene i kažete, pa što ste me kaznili? Kaže, pa nisam kaznio. E tako, kaže, je odnos Boga i čoveka. Dakle, Bog nam je dao određen način života da bismo živjeli blagosloveno, ali ukoliko čovek to ne radi, on ne izaziva Boži gnev, već čini jednu vrstu samopovređivanja. I on je definisao greh kao samopovređivanje. Ali evo, da razbijemo još jednu predrasudu za koju smatram da je mnogo raširena u Srbiji, a to je bukvalno jedan kult crvenog slova u kalendaru. Dakle, mnogi smatraju da za vreme praznika crkvenih ne sme da se radi ništa. I to je na najlepši način opisao i Srđan Karanović u filmu Petrin venac. Prvo da pogledamo insert pa ćemo prokomentarisati.
Šta to ti radiš, za Boga? Eto, uzedao srejuba što me ona rasad za kupus, poću da ga rasadim. Mnogo mu dobar ove godine. Pa jer ti znaš šta je danas? Ne, šta je? Sve ti vrać, pa da si zaboravila. Crna je. Ja zaboravila. Ja obudavali se. Ognjena Marija i Sveti Ilija hoće još prešta da proste, ali ovaj vrač taj ne prašta nikome. Znam, takav to potuljen svetac. Sveću poveću da kupiš ono od 5-6 banki i da ti ideš u manastir. Tako je. Nije valjda Sveti vrač ne čovjek. Valjda će se pokaži milostiv. Evo, ponovo smo u studiju. Vladiko, evo vaš komentar. Očigledno da je Srđan Karanović i prethodno pisac knjige, to je scenarija Dragoslav Mihajlović, prepoznao da u našem narodu ima dosta magijskog. Sad, koliko je to, koliki je procenat i koja je mera, možda bi profesor mogao bolje nego ja da proceni. U svakom slučaju, kada je reč o takozvanim praznicima i crvenom slovu, kada je reč o nedelji, valjda samo u srpskom jeziku praznici i nedelja imaju taj naziv, to je kada se slave svetitelji Boži, kada se slavi nekakav događaj iz Hristovog života ili kada imamo sedmi dan ili dan Vaskrsenja Hristovog koji slavimo, koristimo reči praznik, što znači prazan dan, ne radi se ništa, ili nedelja, opet ne dela se ništa. Uglavnom je to dan gospodnji ili dan Vaskrsenja, Voskresenije, Kirijakije u grčkom, dan Boži i tako dalje. Već negde valjda i kroz jezik se odražava kakav je naš odnos prema praznicima. U svakom slučaju, dani praznični i nedelja nisu dani u koje ne treba da radimo. I u ostalom, mala digresija, crkva ništa ne zabranjuje. Nikada ništa ne zabranjuje. Crkva je prostor apsolutne ljudske slobode i crkva uvek samo preporučuje, kako ste i vi dobro malo pre primetili, navodeći poučnu priču sveštenika. Dakle, kada su praznici, crkva preporučuje da u neke dane napustimo fizički rad ili da veći deo toga dana ne bude posvećen fizičkom radu, nego da ili čitav dan, u zavisnosti od naših mogućnosti, ili veći deo dana bude posvećen u užem smislu te reči, eksplicitnije duhovnom delanju. Nedelja znači nije dan kada se ne dela, nego kada pokušavamo da se saberemo i da se odvojimo od svih životnih, svakodnevnih briga i da nekako sabrani čitavo svoje biće posvetimo Bogu i duhovnom razmišljanju, molitvi, da posvetimo intenzivnije duhovnim odnosima sa bližnjim, što ne znači da je zabranjeno raditi. Pogotovo ne znači da je zabranjeno činiti dobro. Uostalom, u Evanđelju sam Gospod kaže, kada kritikuje one koji su bukvalisti, koji se bukvalno drže slova zakona i slova Evanđelja, kaže da dobro činiti nikada nije zabranjeno, jer svako dobro delo je takođe svojevrsna molitva i zapravo jeste jedan duhovni akt. U našem narodu ima mnogo magijskog. Čak češće ljudi koji ne idu u crkvu uopšte ili koji su formalisti u svom duhovnom životu se drže tih crvenih slova. Ćete videti mnoge ljude da kad je, ne znam, Ognjena Marija, kao što smo čuli, ne znam, neki drugi dan, da nipošto tog dana ili ne peglaju, sad zavisi koji je kraj u pitanju, ili ne rade ništa, a pritom u crkvu nikada ne idu, niti se ikakvom Bogu eksplicitno i otvoreno mole. Čak ima mnogi koji poste, danas je naprosto postala i svojevrsna moda, ali mislim da i nije samo u pitanju moda, nego i to valjda nekakav osjećaj potrebe za duhovnim životom. Imate mnogi ljudi na svakom koraku, srećete ljude koji poste, drže postove, čak sredu i petak, a da u crkvu vrlo retko idu.
Mislim, to je i za mene jedna nedoumica, nepoznanica o čemu se tu radi. U svakom slučaju, dobro je i to bolje nego da ne postoje. Ali da ne idem u širinu, dakle, dobro činiti uvek je neophodno za čoveka, a postoje dani, a to su praznici, to je nedelja, kada pokušavamo da nekako čitav svoj život, svu pažnju, bolje reći, posvetimo našem odnosu sa Bogom. I onda iskustvo tih dana praznika prenosimo i na sledeće dane kada smo više zaokupljeni nekakvim praktičnim problemima, brigom o hlebu, što je sve, razume se, legitimno, brigom o sticanju materijalnih dobara i tako dalje i tako dalje. Doktor Jerotić, iako smo evo čuli od vladike autentičan odgovor kako bi zaista pravi hrišćani trebalo da se ophode prema tom crvenom slovu, ipak je to nešto toliko snažno u čoveku, pogotovo tu u srpskom narodu, da on, iako čuje reč sveštenika, ne veruje, ipak bi on da ne radi na taj dan, da ne pegla, jer se plaši te kazne. Zbog čega je to toliko snažno? Zbog čega smo mi svi pomalo Petrija? Pa, magija i paganizam, u lošem smislu paganizam. To smo mnogo puta govorili. Hiljadama godina je trajalo takvo pagansko verovanje koje je bilo magijsko. Naše prvo mišljenje je magijsko ili animističko. Deca misle magijsko, animistički i danas. A onda se polako idu prema apstraktnom mišljenju, od konkretnog prema apstraktnom mišljenju. Ne treba raditi. Tog dana ne treba raditi. Nedelja, uzmimo samo nedelja ili praznik. Naravno, ono što se mora uraditi, trebaš da pomuzeš kravu, na primer, da bi dobio mleko. Ne moraš ga piti, a što ga ne bi pio u nedelju. Ako nije post neki, treba neke stvari raditi, neke stvari. Ali taj praznični dan je dat da bi se popunila praznina. To je dobro bilo. Praznik, praznina. Ali ta praznina se ne popunjava kako treba, a popunjava se molitvom, odlaženjem u crkvu, odlaženjem u prirodu sa decom. Ideš kad je lep dan u prirodu, posvećuješ se prirodi, uživaš u prirodi, ništa drugo ne radiš nego uživaš u prirodi. Po mogućnosti manje jesti, ovo sa postom, sredom i petkom, to su sve surogati. Ljudi, mesto da traže u sebi uzroke nekih svojih loših postupaka, da ih ne zovemo odmah gresima, oni onda misle da će, ako posle sredom i petkova ne idu u crkvu, tačno ima takvih, da će nadoknaditi nešto, da će biti nešto bolje. Čak i kad ne veruju u Boga, dakle, ne samo što ne idu u crkvu, nego ne veruju ni u Boga, a poste. Sredom i petkom i kad dođe vreme posta, sve sami su rogati za pravu veru, koja je teška, naravno, jer traži borbu sa samim sobom. A borba sa samim sobom zahteva upoznavanje samog sebe. E tu počinje sve sa introspekcijom, sa uvidom da li nešto činim što ne treba. U Petrinom vencu ima i ono mesto, sećate se, da je ruka paralizovana bila Petriji. Opet neko joj je rekao nešto da nije smela to da uradi. I ona samu sebe kažnjava. Eto vam ono što ste mi pitali malo pre sa samokažnjavanjem i bolestima. Naravno da čovjek kažnjava samog sebe. Najviše kažnjava samog sebe. A onda to ne može da podnese taj osjećaj da kažnjava. Onda neko drugi kažnjava. Pa onda mesto što bi me ljudi kažnjavali, bolje da me Bog kažnjava. I to je taj gradacija razmišljanja o kažnjavanju. Projekcija. Pa bolesti su takođe samo kažnjavanje, ali Petrija je bila paralizovana jer je nešto učinila što je bilo zabranjeno, zaboravio sam tačno detalj. Lekar koji je lečio primetio je to i on je izlečio psihički, pošto je psihičkog porekla bila paraliza, on je bio i dobar psihoterapeut koji je izlečio na, zaboravio sam tačno kako je to bilo, ali imam zaista kod Dragoslava Mihajlovića puno poznavanja našeg naroda i svih ovih magijskih običaja.
Kako ćemo to, vladiko dragi, to treba sveštenici da se raspinju još više. To ne možemo tražiti toliko mnogo, ali moraju da prosvećuju narod neprestano iznova. Mnogo neprosvećenosti ima još uvek i zato i traje magija. Kod rimokatolika manje, kod protestanata još manje, ali oni su izbrisali, onda potpuno su izbrisali mnoge stvari, uključujući i greh. Kod protestanata nema praroditeljskog greha, to je kod Pelagija prvo bilo, zato je zanimljiv Pelagije. Valjda 418. godine osuđen Pelagije, zamislite, 418. godine, on negira postojanje praroditeljskog greha, čovek je slobodno biće, naravno da je slobodno biće, nema toga. Protestantima dosadilo to kako su se pravoslavni rimokatolici odnosili prema praroditeljskom grehu i najbolje onda, to nije naravno najbolji način, ali onda su izbrisali mnoge stvari koje nisu za brisanje, a nisu ni za magiju. E pa sad između paganskog i magijskog, koje su protestanti dobro uočili i u protestantskom svetu skoro da nema ni ostataka magije i paganstva. A to je onda vrlo strogo sve. Onda ili nema Boga uopšte, naravno, ili najmanje ipak ima vere i kod njih. To je mnogo šta negirano, uključujući i grehe. Od 7 smrtnih grehova su zadržali 2 greha. Ali na drugi način protestanti vode relativno moralan život i mnoge stvari iz paganstva su skoro iskorenili, ne kažem do kraja. To ne možeš, ako to traje mnogo hiljada godina, ne možeš nikad u čoveku do kraja to iskoreniti, ali jako važno kako će roditelji da se ponašaju od početka prema detetu, koliko će i sami biti pod magijskim, a koliko pod hrišćanskim uticajem, u dobrom smislu reči, šta će preovlađivati kod roditelja? Da li magijsko, pagansko, animističko ili hrišćansko kognitivno i pametno mišljenje? Evo, naša večerašnja tema jeste greh i pokajanje, tako da ćemo polako se preseliti na ovaj drugi pojam, ali prethodno ćemo pogledati insert iz filma Abela Ferrare, Zli poručnik. Dugujem jedno malo objašnjenje da bi insert bio jasniji. Dakle, Harvey Keitel glumi jednog zlog poručnika, policajca koji je ogrezao u drogu i upao je u velike kockarske dugove i taj dug je iz vremena u vreme sve više i više rastao. Pred kraj filma on ulazi u crkvu i doživljava jednu vrstu preobražaja, metanoe, doživljava viziju samoga Hrista. On pada na kolena i izgovara sledeće reči. Bio je to insert iz filma Zli poručnik. Vladiko, recite nam vaš komentar inserta.
A ovde je očigledno tema pokajanje, što je i jedna od tema našeg večerašnjeg razgovora. Nezavisno od toga koliko je uspešno glumac predstavio samu temu pokajanja, treba reći da pokajanje obuhvata čitavog čoveka, da zapravo to nije samo jedan unutrašnji proces, nego zaista čitavo čovekovo biće i telom i dušom čovek doživljava pokajanje kad ga doživljava. Ono što je dobro u ovom insertu, to su reči koje izgovara ovaj glumac, a to je pre svega spoznaja stanja u kojem se našao. Dakle, početak pokajanja jeste spoznaja svoje promašenosti, svoga promašaja, svoga skretanja sa puta. S druge strane, ne samo osjećanje krivice, jer osjećanje krivice nije dovoljno za pokajanje. Osjećanje krivice možda jeste jedna komponenta, jedan deo ili jedna stepenica na putu ka pokajanju. Ali osjećanje tuge, on kaže, žao mi je zbog toga što sam učinio to, to, to i to. Dakle, osjećanje tuge zbog toga što smo se udaljili od puta koji nas vodi ka lepoti i radosti blizine Božije. Osjećanje tuge što smo se udaljili od Boga je jedna polovina pokajanja. I s druge strane, što je također sastavni deo pokajanja, jeste osjećanje radosti. Zato što onog momenta kad konstatujemo da smo se udaljili od Boga i osjećamo duboku tugu za Bogom, nostalgiju za Bogom, potrebu da se vratimo Bogu, automatski dolazi uteha od blagodati Božije koja proizvodi u nama radost. Zato je pokajanje u stvari sinergija, saradnja između Boga i čoveka, što takođe odražavaju reči koje su ovde izgovorene. On kaže, žao mi je što sam učinio to i to, oprosti mi. Pokušao sam, ali ne mogu. Međutim, ti možeš. To i kaže Sveti Jovan Zlatousti. Ja kao čovek sagreših, a ti Bog, ti kao Bog isceli me. Dakle, sve što mi kao ljudi možemo u procesu pokajanja ili u najmanju ruku možemo da konstatujemo svoj promašaj i da poželimo da se vratimo Bogu. Onog momenta kad mi sa pozicije istinske tuge za Bogom zaista poželimo njegovu blizinu, on je automatski tu, već je bio tu, zapravo nikada se nije ni udaljio od nas. On je neprestao u našoj blizini, neprestao u nama i svuda oko nas. Ali je stvar u tome da smo mi zatvorili sebe, zatvorili svoje srce, svoj um za osjećanje njegovog prisustva. I onog momenta kad osjetimo potrebu za njim, zapravo prepoznajemo da je on tu i osjećamo radost. Dakle, pokajanje je, kako i kažu oci, radosna tuga. U isto vreme i tuga i radost, a takođe jeste zajednica između Boga i čoveka i zapravo to je stanje saradnje između Boga i čoveka. Pokajanje, međutim, ne treba da bude samo jedan moment u našem životu. Pokajanje zapravo jeste i treba da bude atmosfera, ambijent u kojem živimo, zato što nema dana, gotovo da nema momenta kada nismo učinili nešto što je protiv Bogom zdane naše prirode. Nema dana kada ne učimo nešto protiv sebe i svoga odnosa i zajednice sa Bogom i sa bližnjima. Zato je neophodno da neprestano u sebi negujemo tu atmosferu pokajanja. Atmosfera pokajanja, dakle, nije samo osuđivanje i samo kažnjavanje, nije posipanje pepelom po glavi, nije kinjenje samoga sebe. To je naprosto spoznaja rana svoji koje smo naneli sebi različitim postupcima, pogrešnim, i osjećanje potrebe za blagodaću Božijom, koja jedina može da isceli te rane. To je, dakle, pokajanje i to je zapravo i jedina nada našeg života. U ostalom, Evanđelje počinje reči o pokajanju, Sveti Ivan Krstitelj koji nagoveštava, naveštava Hrista kao Mesiju, kao Spasitelja,
kaže, pokajte se, se približi carstvo nebesko. Sam Hristos kaže, pokajte se. Apostol Pavle u Apokalipsi svugde mnogo puta se govori zapravo o pokajanju kao atmosferi, kao ambijentu, kao kontekstu našeg pokajanja, ali o našeg života, ali pokajanju kao radosnoj tugi. To je zapravo jedina šansa za čoveka. Inače, ako nema mogućnost tog povratka Bogu iz različitih svojih otuđenja, onda smo zapravo potpuno izgubili. Vaš komentar. Da. Ovo nije dobro odglumljeno, tako da ljudi koji znaju dobre glumce mogu da kažu šta on priča. On priča nešto lepo, ali ne doživljava to što priča. Tako da, Vladika to primetio, reči su sjajne, ali nije to bilo dobro. Već odavno razlikujem, da li ja ili sam to negde opet pronašao, kajanje, pokajanje i raskajanje. To su tri različita pojma. Pokajanje je krajnje redak Božji silazak Svetog Duha na čoveka, metanoja, preumljenje, divna naša reč. Niče je tražio preokretanje svih vrednosti. Bio je blizu metanoje, ali je tražio antihrišćanskim sredstvima. Ali on je to sasvim blizu je bio. I Hrista je bio blizu, a završio s antihristom. Tragično, tragični genije. Tražio je metanoju, ne po tim reči, nego preokretanje svih vrednosti. To je sasvim bilo na mestu. Metanoja je nešto veoma retko. Čovek više ne čini ono što je činio. Gotovo, zauvek, ne znam. Bio je alkoholičar, bio je narkoman, varao je, krao je. Desilo se nešto od ozgo, teško reći drugčije, i više to ne čini. Činit će možda druge stvari. Imamo 7 smrtnih grehova, uvek kažem. Ali taj greh nikad više. To je retko. Ali ono što je kajanje, to je za mene često doživotan proces. Kajanje. Kajanje je podvig. Ali prvo moram doći do toga da znam zašto se kajam. Zašto bi se kajao? Šta sad znači? Još traži doživotno. Ne. To je nešto što mora iznutra da se doživi. Znači, greh koji sam dugo činio, ne želim više da ga činim, a činim ga i dalje. Pa eto, pa to je kajanje onda. Ali sam svestan greha. Onda ne činim ga neko vreme, pa onda ga ponovo činim. Pa molim Boga da mi pomogne, pa još duže vremena ne činim taj greh, pa opet ga učinim. Jedan isti greh. Kajanje je doživotan proces, ako smo uopšte stigli na pojam kajanja, da znamo zašto treba da se kajemo. To je isto danas jako problematično. Dodirnuli smo tu bolnu situaciju današnjeg vremena, jer ako nema greha, nema ni krivice, onda nema ni kajanja. To je opet jedno s drugim povezano. Eto, to je raskajanje, da ne ulazimo sad u to, imamo ne samo judino raskajanje, nego imamo tu divnu priču ipak iz Matejevog evanđelja, jer je otac ima 2 sina i kaže otac sinu da nešto uradi, da ide u vinograd da kopa. Sin kaže neću, pa se raskaje i ode, a drugi sin kaže hoću, pa ne ode. Pa, veličanstveno, sve u evanđelju. Ali evo samo to. Pa onda to neprestano radimo tako. Pa deca to rade, pa mladi ljudi u adolescenciji kažu roditeljima 100 puta neću to da uradim, a onda se raskaju. Eto raskajanje. To nije ni kajanje, ni pokajanje. To je raskajanje. Pustimo ljudu komplikovane sa samoubistvom. Ne treba dovoditi u vezu raskajanje sa samoubistvom po svaku cenu. To je sa judom bilo teško. Ali to je, a drugi sin kaže hoću, a ne uradi. To bude i češće. Preosvećeni, može li čovek krenuti putem pokajanja bez Božije pomoći, bez Božije blagodati? I u ostalom, zbog čega nekome se to desi, a nekome ne? Načelno govoreći, ništa ne bilo bez Božije blagodati. I svako dobro delo koje činimo, bez obzira što je izraz naše slobode i što zavisi od nas, ipak
negde neprimetno i neuhvatljivo je pokrenuto blagodaću Božjom, zato što je svako dobro od Boga. Mi zapravo i ne možemo da kažemo da postoji bilo koje dobro da je samo od nas. Mi smo uvek saučesnici, ili bolje reći saradnici, na putu stvaranja dobra saradnici s Bogom. Ili, razume se, sa bližnjim, a opet iza njega stoji Bog. Tako da, bez, razume se, pomoći Božije, teško da možemo da se kajemo. Uvek je to, kako je rekao profesor, dar Božiji. Sve što možemo, to je da spoznamo svoju nemoć, zapravo. To od nas zavisi. A spoznaje svoje nemoći je automatski otvaranje za intervenciju Božiju. Piše se o blaženom Jeronimu, kaže, kad je bio jednom prilikom u Vitlejemu na dan rođenja Hristovog, osjetuje potrebu da uznese nekakvo uzdarje Bogu. I odjedanput shvata da zapravo za tako veliki dar dolaska Boga u istoriju, on ne može za uzvrat da učini ništa. I obraća se samo mladencu i kaže, Gospode, šta ja da učinim, šta ja mogu da ti prenesem, nemam šta da ti prenesem. A onda čuje u toj svojoj molitvi glas Boži koji mu kaže, imaš, kaže, možeš da mi preneseš nešto. Kaže, pa šta je to? Kaže, možeš da mi preneseš svoje grehe. To jest, da budeš svestan činjenice da si stvoren čovek i da zapravo ne možeš ništa sam od sebe i po sebi učiniti, a da opet u zajednici sa mnom, u opštenju sa mnom, možeš i gore da premeštaš. Dakle, neophodna pretpostavka pokajanja jeste vera u Boga i kajanja kao jednog neprestanog procesa i načina čovekovog postojanja. Kao što i govori priča na koju ste me i vi podsjetili neki dan kad smo razgovarali, koju ja često pominjem, o monahu koji dolazi da se ispoveda svome duhovniku, pa mu ispoveda jedan greh, a ovaj duhovnik umjesto bilo kakve pouke ili nekakve epitimije mu samo kaže na konstataciju da je pao, kaže, čedo, ustani. I tako je svakog dana taj monah dolazio svome duhovniku, ispovedao isti greh, očekujući nekakvu pouku, govoreći, oče, pao sam u isti onaj greh koji sam ispovedio, a duhovnik mu je neprestano odgovarao istim rečima, ništa, čedo, ustani. Nemoj dozvoliti da te Bog zatekne u stanju pada. To je da pomisliš da je to tebi normalno i prirodno stanje. Zato zapravo su velike šanse za čoveka. Jer čovek ima mogućnost da spozna da samome sebi nije dovoljan i da sam ne može da učini ništa. I tu je razlika između čoveka koji veruje u Boga i pokušava da živi u saglasnosti sa zapovestima Božijim i čoveka koji živi mimo Boga i protiv Boga. Što čovek koji veruje u Boga ima mogućnost da svoje stanje pada i nemoći nazove pravim imenom i da pritom ne bude očajan i izgubljen, nego da bude prepun optimizma. Zato Sveti Nikodim Svetogorac, kada govori o pokajanju, kaže, ne smete neprestano sebe kinjiti za jedan učinjen greh. Zašto sam to učinio? Nisam uradio to i to, možda mi se to ne bi desilo, pa nisam trebao da idem tamo. I iznalazi čovek različita opravdanja za svoj učinjen greh, umjesto da jednostavno kaže, ja sam naprosto grešan. I sve što mogu to je da se potrudim da upoznam svoj greh i da molim Boga da mi Bog pomogne da se isceli moja rana i da mi da snage da se borim protiv toga greha ili te strasti. To je dakle ono što kaže Sveti, što je Gospod rekao blaženom Jeronimu, možeš da mi prineseš svoje grehe. To je da mi otvoriš svoje srce i svoju dušu, da ja blagodaću svojom uđem u tebe, da se uselim u tvoje srce i da te iznutra iscelim. I to je zapravo onda preumljenje i početak jednog potpuno novog života, što i znači pokajanje. I pre nego što uključimo gledalca da postavi pitanje, ja bih ovde citirao Svetog Makarija Egipatskog koji kaže,
Jer kao što je u Evanđelju udovica koja je izgubila drahmu najpre upalila svetlo u kući, zatim počistila kuću i tek posle toga pronašla drahmu koja se zagubila u prljavštini, nečistoći i zemlji, isto tako ni duša ne može sebe pronaći i razlikovati svoje misli, dobre ili zle, već samo kad se božanska svetlost, to jest blagodat, upali u njenoj mračnoj kući, ona može da vidi kako su njene pomisli zaglibile u prljavštini i nečistoći greha. I pitanje za vas, doktor Jerotiću, koje su to prepreke koje se običnom čoveku postavljaju u toku života da sebe spozna kao grešno biće i koliko zaista ta metanoja može da bude autentična i trajna? Pošto je čovek slabo biće, a trska koja misli opet ono Paskalovo, onda mora stalno da pronalazi čuvene mehanizme odbrane. Odbrana od prepoznavanja slabosti, da ne kažemo grešnosti, to ide jedno s drugim. Neizdržljivo je čoveku da doživi svoju slabost, jer onda je ili beznađe, kazali bi psihijatri, depresija ili traženje Boga. A tek kad doživiš potpuno tu slabost, to je snaga u čoveku da može da doživi tu slabost, a ne da se brani neprekidno, opet ono, surogatima i mnogim mehanizmima odbrane. Sinergija, pomenuje Vladika to, to je jako važno. Ljudska energija i Božja energija. Bez obzira koliko smo slabi, imamo u sebi snage, energiju, ali energiju koja je upravljena na individuaciju i oboženje sa Božjom energijom. To se zove sinergija, to je dobro rečeno i to je divno, naravno. Ustani i padni i ustani. Uvek iznova, to je toliko dobro i tačno. Nemoj ostati dalje, jednom smo to pričali, bojim se ta ponavljanja, ali ipak ne mogu da ne ponavljam. Ako ostaneš u blatu kad si pao, već posle nekoliko sati ili minuta nastaje okorelost blata na tebi. Onda treba dugo vremena da se samo odeća iščisti. A gde je iznutra, a nisi ni primetio da si se iznutra očistio, a nego ti spolja potrebno čišćenje. Ne, ustani odmah. Svejedno šta si učinio, ustani odmah, pa neko vreme ćeš biti uspravan, hodati, opet ćeš pasti, tako da ovo u ispovedništu, baš tako. Ustani i padni, nema šta drugo se kaže, ali traži pomoć Božju. Ne može, mnoge stvari nismo u stanju da uradimo. Preporuke Hristove, ne kažem zapovesti, namerno, preporuke Hristove su veoma teške. Čovjek je nemoćan da to uradi bez Boga. I starac Sofronije, da li to je mogao starac Sofronije da kaže, Gospode, dao si mi toliko mnogo, šta treba da uradim? Ne mogu, uradi ti, mesto mene. Ali to može da kaže Sofronije. Jer to možemo opet da se izvučemo na taj način. Ne mogu ništa. Slab sam, Bože ti uradi nešto, ne, sinergija. Samo tako, zajednička energija, Božija i čovečija dovode do rezultata. Evo da pružimo šansu gledalcima. Dobroveče, izvolite, postavite pitanje. Tebe pozdravim vaše uvažene goste i da postavim pitanje. Da li čovek može da očekuje oprost svojih greha ako ne pomene svaki svoj greh pri ispovesti kod sveštenika u crkvi? Hvala puno, prijatno. Hvala. Za Vladiku pitanje. Verovatno. Da kažem najpre da već iz ovoga što smo govorili, oproštaj ne znači promjena Božjeg stava u odnosu na nas. Oproštaj naprosto znači naše okretanje ka Bogu i naš povratak Bogu. To jest naš uloženi trud, ovo što je rekao profesor, koji svakako započinje samospoznajem. Ali, s druge strane, sigurno da Bog prašta sve i već je unapred sve oprostio i sigurno da ima mnogo, mnogo grehova koje mi ne možemo ne samo da ispovedimo, nego kojih uopšte nismo svesni. Kad bi čovek mogao da prepozna šta se njemu u toku jednoga samoga dana desi, mi ne možemo čak ni svoja dela pogrešno da prepoznamo. A gde su pomisli, a gde su razmišljanja, gde su osuđivanja, gde je zavist. A greh pritom nije samo kada učinimo nešto loše.
nego je greh i kada propustimo da učinimo nešto dobro, razvijanje i uzrastanje u vrlini u dobru nema pauze. U smislu, sad sam činio čitav dan dobro, pomalo da se odmorim od toga. Onog momenta kad zaželim pauzu ili kad pomislim da treba da dignem ruke od uzrastanja u dobru, automatski nastaje pad. Dakle, ja sam potpuno uveren da svako od nas ima hiljade, milione možda neartikulisanih, neizgovorenih grehova na ispovesti, pre svega zbog toga što su nisu prepoznati. A onda, razume se, ima i kalkulacija i, kako kaže profesor, različitih psiholoških mehanizama da i kad postanemo nekad svesni nekoga greha, iz opet različitih objektivnih i subjektivnih razloga, mi ne možemo da ih iznesemo. Ako bi Bog bio cepidlaka i ako bi nas zaista vrebao palicom i mikroskopom i lupom na svakom polju, pa gde bismo onda mi bili? Ako Bog nije ljubav, a dokazao je da jeste, pa onda nama takav Bog ne treba. Onda je u pravu ovaj čovek koji je rekao to ne postoji, to je ukinuto. Prema tome, ja duboko verujem da Bog prašta i već je oprostio, a mi treba da se trudimo da negujemo atmosferu pokajanja, da budemo u atmosferi, kako je rekao profesor, kajanja. Te odluke da hoćemo da živimo sa Bogom i za Boga. A tu će biti odstupanja, padanja, vraćanja i, razume se, velike nade i uzdanja u Boga. Ipak, da, kao psihoterapeuta, hoću da kažem, jako je važno da taj koji se ispoveda ima po mogućnosti jednoga ispovednika, da ne šeta. Jer ono što nesvesno, tačno sve, mnoge stvari nismo svesni, polako, u poverenju, to se zove transfer, je li u psihoterapiji, poverenje prema ispovedniku, polako, ako godinu, dve, tri se ispoveda kod jednog ispovednika i ide dve, tri godina, ne može manje, kad je dobra psihoterapija, izlaze na površinu u psihoterapiji, kao i u ispovedništvu, izlaze na površinu nesvesne pomisli, gresi koje smo činili, ono sve što nismo mogli, nešto nismo hteli. Ljudi se kunu da su rekli sve ispovedniku. Bože, sačuvaj, mnoge stvari ne kažu, jer je nesvesno, je pa sad Freud, nesvesno veće, krug veći od svesnog. E pa to je celog života podvig. Otkrivanja sebe, upoznavajući sebe, otkrivanjem sebe, upoznavajući sebe, otkrivam sebe i iz nesvesnog izvlačim, ne samo negativno. U nesvesnom Jung rekao da se nalazi i homo religiosus i kreacija. Homo kreator i homo religiosus je takođe u nesvesnom. Pa i to nam je važno. Nije samo negativno, ali puno negativnog ima i u nesvesnom, što ne želimo da priznamo. Zato je dobro, evo, prilika da napravimo paralelu psihoterapije i ispovedništva. Gledalac, izvolite, postavite pitanje. Dobro večer. Pomaže Bog. Pozdravljam sve u studiju. Mene bi zanimalo da čujem od vaših uvaženih gostiju šta znači oprost čovek čovekom. Razumem šta je da smo svi ti kojima Bog treba da prašta. A kako mi da oprostimo našim bližnjima i prehvalanom? Dobro. Dobro pitanje. Hvala. Evo, ko će prvi? Ajde, Vladikovi. Pa, kako svaki dan u molitvi Oče naš govorimo, oprosti nam dugove naše, kao što mi opraštamo dužnicima svojim, obraćamo se Bogu. Razume se, ako bi nama Bog opraštao kao što mi praštamo bližnjima, onda verovatno bi mnogo tog neoproštenog ostalo. Ali u svakom slučaju, praštati znači apsolutno voleti bližnjeg i ako smo imali nekada razloga da se obretemo u stanju ljutnje, gneva ili bili povređeni na bilo koji način, dakle, da u odnosu na tog sabrata apsolutno nemamo nikakve više zle i loše pomisli. Dakle, da ne držimo u srcu bilo kakvu zamerku u odnosu na bližnjega. Razume se najkraćim rečima. Jako značajno pitanje. Vrlo teško opraštamo jedni drugima, razume se. A i kad opraštamo, to može biti opet surogat pravog opraštanja. Opraštanje iz osvetoljubivosti. Opraštanje da bi oslobodili sebe
našeg nadja, koje nam je cenzura ili policajac, pa nas pritiska da se oslobodimo. Opraštanje kao pokušaj izmirenja, ne opraštanja. Opraštanje kao ono što očekuje od mene moja religija, što očekuje moja crkva, što očekuje moja okolina od mene. I jedino opraštanje drugom iz ljubavi. Sve ostalo su surogati. Treba i to, naravno, raditi, ali vrlo komplikovano, oprostiti drugome. Oprostiti, pa to znači oprostiti u ime Boga, oprostiti. Ne možeš drugčije, onda opraštaš u ime ljubavi. I još nešto, čovjek ne može samom sebi da oprašta. To smo donekle već i rekli, to je isto važno reći, ali može da oprašta drugom čoveku i on njemu, jer između nas stoji, nek Hristos bude među nama, Hristos posredi nas. E, kad je Hristos posredi nas, onda smo u stanju da opraštamo. Evo i posljednji gledalac za večeras. Dobroveče, izvolite. Halo. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Ja pitam za profesora Jerotića. Da, od nas. Čujemo vas, kažite. Da li je cerebralna paraliza kazna za greh koje je kazna za greh koji je stigao od Boga ili je to kazna za greh koji je stigao od ljudi? Hvala. Vrlo teško je sa dečijim nesrećama koje se dešavaju, cerebralna paraliza konkretno. U Starom Zavetu imate oci jedoše kiselo grožđe, a deci trnu zubi. Jedan odgovor koji mene ne zadovoljava. Drugi odgovor, majka u toku prenatalnog života nije bila dovoljno pripremna da uopšte rodi. Treće, slučaj, ako postoji slučaj, valjda ima i slučaja nekada, desi se cerebralna paraliza. Kako treba taj koji je u cerebralnoj paralizi da primi to? To je bitno. Nikoga da ne osuđuje. Nismo tu da sudimo ni precima našim, ni majci, ni ocu za nešto što se odigralo. Odigralo se nešto sudbonosno za to dete celog života, mada medicina i tu čini skoro čuda i popravlja jako mnogo. Bitno je prihvatiti to kao smisao zbivanja. Ali ne samo taj koji ima cerebralnu paralizu, nego i roditelji koji imaju takvo dete. Iako je bilo pitanje samo za vas, ja bih volio da čujem i vaš odgovor, Vladiko. Dakle, da li je greh prenosiva kategorija? Da li je moguće da neko ispašta zbog tuđih grehova? Već je profesor, čini mi se, postavio u pravi kontekst ovaj problem. Ja bih samo produžio, hoteći da kažem da je čovek stvoren kao večno biće i da svaki čovek dobija svoj kontekst i za svoj kontekst dobija potencijale i snage da se unutar tog konteksta bori sa svim iskušenjima i da kroz iskušenje u kojima se nalazi dođe do smisla svoga postojanja i da ovde prepozna zapravo večnost. U smislu da, kako kažu oci, podvižnici, iskustvo crkve, da ne postoji to iskušenje, ta teškoća formalno u čovekovom životu za koju čovek nema dovoljno energije i potencijala da prevaziđe svoju teškoću. Dakle, koliko god da je iskušenje, uvek su energije i potencijale, uvek su naše snage veće od te teškoće i od tih iskušenja. Za onoga koji ima, recimo, cerebralnu paralizu, možda je za njega to, iako nama s polja izgleda nepovoljna situacija, za njega je to možda, verujem, najbolji mogući kontekst da on ovde i sada prepozna večnost kao smisao svoga postojanja i to je možda povoljnija šansa i možda je lakše njemu, s obzirom da su verovatno veće snage i potencijali nego nekome ko formalno ima neko manje iskušenje. Tako da je sve zapravo lično, da ne kažem individualno. Mi ne možemo da generalizujemo i na osnovu nekakvih šablona posmatramo čovekov život i pogotovo čovekov odnos sa Bogom.
i ne možemo da proniknemo u promisao Boži samo isključivo na osnovu racionalnih i logičkih kategorija, kategorija koje se tiču samo isključivo našeg postojanja ovde i sada, gde živimo na osnovu nekakvih šablona. Uvek postoje izuzeci kroz koje, na kraju krajeva, uvek se projavljuje i pokazuje i sama sila i ljubav Božija. Tako da, hoću da kažem ovo, da šanse za spasenje bilo koga bolesnika nisu manje od šanse za spasenje nekoga koji je rođen kao atleta. Dobro, iako nam je vreme isteklo za emisiju, ja vas molim samo eksplicitno odgovorite. Dakle, da li neko može da ispašta za tuđe grehove, na primjer, što konkretno muči ovog gledalca, da li neko iz njegove od predaka učinio nešto, da li je greh prenosiva kategorija? Da, jedino što tu ne stoji da ispašta. Razumete, ne može da ispašta. Nego svako dobija svoj kontekst. E sad, da li postoji nešto što je možda biološki ili, ne znam, psihološki uticalo da se neko rodi ovako, nije se moglo desiti bez promisla Božije. Znači, neko ko ima cerebralnu paralizu, on ne ispašta. To je naprosto njegov kontekst unutar kojeg on ima apsolutne šanse, jednake kao i svaki drugi čovek, da dođe do Boga i da ovde i sada prepozna večnost i da u večnosti bude u Carstvu nebeskom gde nema paralize. Nikakve. Postoji samo prisustvo, blizina Božija ili odsustvo. To je uvek šansa, izazov ili šansa. A prenosi se, kako ne, majka koja uzima drogu za vreme trudnoće. Pa to je greh. Pa prenosi se. Prenela greh na dete koje se rađa defektno. Postoji, ali još uvek to dete rođeno tako ima šansu, mogućnost da ne ostane tako. To je ono što je bitno, da može biti i drugčije. Da, ključno je dakle, da nema ispaštanja i da to nije kazna, jer smo rekli da je kazna u smislu mučenja, to je da Bog ne muče. To je ono što je u stvari suština ovakve situacije. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala i vama, poštovani gledalci. Gledali ste emisiju Agape. Prijatno. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza Agape.